U takmičenju i druženju na ribarcu učestvovali su pripadnici policijske uprave Novi Sad i novinari iz gotovo svih gradskih medija, a svi kažu da je najvažnije da se malo opuste i sastanu u atmosferi znato drugačijoj od one koje vlada na zadatku. Pošto se upravo novinari prvenstveno Crne hronike i pripadnici policijske uprave Novi Sad sreću, nažalost, uglavnom na licima mesta teških krivičnih dela, ubistava, uviđajima, tako da smo odlučili da bi nam prijalo da se jednog dana okupimo zbog lepog povoda, druženja isključivog i naravno malo kuvanja i dobrog provoda. Eto, i nama prilike da razmenimo neka svoja iskustva, znači koje u profesionalnom smislu stičemo i mi i vi, a u svakom slučaju da takav jedan, da kažem, jedno takvo iskustvo doprinosi boljem radu ne samo policije, već i novinara, a samim tim i građani su, da kažem, tu obavešteni o svim događanjima. Policajce i novinare i ove godine je posetio gradonačelnik Igor Pavličić, koji je i proglasio pobednika i pozdravio ovakav vid okupljanja profesionalaca, čiji je rad od izuzetnog značaja za sve Novosađane. Tako da su ovo mesta gde se svi mi opuštamo i ne pokazujemo našu suštinu i možda i neko drugo lice, opuštenije, manje formalno, što je uvek dobra stvar i stvar gde se može i poverenje neko uspostaviti veće i komunikacija bolje napraviti. Iako je rezultat ovakvih takmičenja uvek u drugom planu, ipak ćemo se podsjetiti na to da je ovo već druga pobeda novinara, dok su policajci pobedili samo jednom.